novinari imaju svoja pitanja, možda smo mogli malo ranije to uraditi, ali evo, vidite spontanost u datom momentu. Oni su hteli svoje preneće medijima, to je značajno medijima, ono što radimo i ono što se dešava, interes je svih nas. Posebna čast i zadovoljstvo da vas po treći put večeras pozdravim našeg gosta i da pokušam svoje emocije i sve ono što sam prethodnih decenija gajio simpatije prema radu kao čovek koji sam se borio za da istina uvek bude vidljiva, da ono što je vredno u našem narodu bilo, da ja budem taj koji neću prekinuti nešto, nego ću nastaviti, da od svojih roditelja te sve dobre stvari koje sam imao, a jedna od njih je bila i ta neka, kao potomak boraca narodnooslobodilačkog rata i slobode u kojoj mi uživamo. I kao sadašnji predsednik Sumnora, sve ovo što gospodin Lordan radi i pobediti zlo dobrim po svaku cenu, ali izreći istinu. I dozvolite mi za 3 minuta moje lične emotivne emocije da se prisetim nečega što je bilo pre 45 godina na današnji dan, u toku ovih dana. Ja sam tih dana bio maturant, išli smo u bioskop. Išli smo organizovano, gledali smo filmove, nekad su tu bili Neretva, Sutjeska i tako dalje. I onda je došao jedan veličanstven dan kada smo svi zajedno otišli u bioskop i taj dan je ostao u mom sećanju. Tada sam zavolao jedan film, tada sam zavolao jednu pesmu i čitav život kroz prizmu svog odrastanja sam pevao jednu pesmu. Ja bih zamolio da bude uvod u ovo veče i da ja ispunim moj dugogodišnju želju. Hvala vam čast. Lordane Zafranović. Hvala. Sve kiste,
nama čeka novi dan. Thank you.